Dobrodošli u part 2. Idemo na slikanje. Wow, wow, wow. Ljudi mi gledaju fazon kakav je ovo retard. Ali ljudi, ja samo snimam za TikTok. Vidimo se na slikanju. Što moje patičice. Da, da, moda, fashion, yes, yes. A ja sam mislio da mene ljudi gledaju čudno. Ulazimo u školu. Tantarara. Grdana na aparatima. Babi, nije jasno šta se dešava. Sad ću da joj poklonim. Pa imamo i crvenu ružu. Prelijepa si. Preslatko. Nastavku part 3.